Reci mi koliko imate godina, koji ste razred? Imamo 10 godina i četvrti smo razred. Koja škola? 8 septembar. Obe, je li tako? Da. Evo vi sada, Kati, Čili, kažete mi za koliko dana ste to naučili, je li teško? Nije teško, pa ja sam naučila za jedan dan. Da. I kako se to radi? Ajmo da objasnimo onima koji ne znaju. Pa, tako što se otvara zeb i onda se provlači točka. Taj konac, to je potka, ali tako? Evo da vidimo šta ste vi do sada napravile. I koliko vam treba vremena da to napravite? Pa, mi se svakog dana pravimo i ovi iz drugog grupa, iz druge smene i mi. Kažite mi, da li biste volele da nastavite da dolazite u ovu radionicu i po završetku ove božićne školice, da još usavršite svoje znanje? Ja bih volela. Koliko imaš godina? Imam 9 godina. 9 godina. I ti si ovde u ovoj grupi u Zanatskoj zadruzi Damsko srce. Šta ste sve radili ovih dana? Pa ovih dana smo tkali torbice i čelime i pravili smo male loptice. Jesi ti naučio sve to da praviš? Da. Šta ti je od svega toga najzanimljivije? Pa najzanimljivije mi je da pravim loptice. Odlično, da vidimo neku tvoju lopticu. Ovo je ta moja loptica. Je li teško da se napravi? Pa ne. Je li bi nastavio da dolaziš ovde i po završetku Božićne godine? 12 godina. Šta si sve naučila ovde na ovoj školici? U ovoj školici smo naučili da tkamo ćilim i pravimo torbice i razne ukrase za njih. Šta ti je najzanimljivije od svega toga? Najzanimljivije mi je da napravim torbice i onda je potom ukrasim. Kako se to pravi? Šta ste učili ovde? Učili smo da provlačimo vunu kroz zev i pravimo torbice, a možemo i da za razne torbice da napravimo i razne ukraze koje se slažu u istim bojama. Zbog čega ti je ovaj zanat zanimljiv? Je li imaš nekog u porodici koja se time bavio? Nažalost nisam imala nikoga, ali prvu nedelju nisam dolazila, onda sam čula od moje najbolje drugarice kako i ona dolazi i onda sam se zainteresovala jako za to. Znači, sve vam se ovde sviđa. Hoćeš li biti deo ove grupe i po završetku Božićne škole? Pa ja bih to želela.